Ćao, ja sam Andreja i dobrodošli nazad na moj kanal i prije nego što uopšte započnemo sa ovim videom, pošto znam da će biti dosta komentara, da ošišala sam se, kosa mi je dosta kraća nego što je prije bila, zapravo nikad nisam imala ovoliko kratku kosu. I nisam sigurna kako se osjećam u vezi ovoga, mislim sviđa mi se, ali nekako je mnogo neobično jer dosta je kratko, nazad je još kraće nego što je naprijed. Namjerno sam htjela da bude fazon kao da je naprijed malo duža, a da je nazad kraća. I eto, ne znam, vi znate mene, vi znate da ja stalno mijenjam i boju kose i dužinu i svašta volim da eksperimentišem i htjela sam da isprobam i ovo da mi bude još kraća kosa. Tako da, eto, to je ono što sam htjela da kažem. Dobila sam dosta komentara kako želite da vidite story time i razmišljala sam o tome šta bih mogla da snimim i sjetila sam se koliko sam ja zapravo smotana osoba i kako se meni dešavaju najveći blamovi. I odlučila sam to da podijelim sa vama, iako mislim da će ovaj video da bude jako loš, mislim jako će mi biti sramota da editujem moje video i da ga objavim i još ljudi će gledati ovaj video, ne znam zašto uopšte ovo radim sebi, ali dobro. Ja kad hoću nešto da zaboravim nekako potisnem to sve loše što mi se desilo i onda ne mogu da se sjetim većine svojih blamova jer trudim se da ih zaboravim u potpunosti. Ali sjetila sam se nekoliko stvari, to jest nekoliko priča koje želim da vam ispričam. Ova prva priča koju ću vam ispričati se desila kad sam ja bila prvi razred srednje škole. I tad se meni, joj bože, ne mogu ovo da pričam. Tad se meni sviđao neki momak, to jest nije mi se sviđao, nego prosto bio mi je simpatičan neki momak koji je isto išao u moju školu. I ja sam tako jednom šetala sa drugaricom, sa jednom drugaricom iz osnovne. Znam da smo se dogovorile da se posle škole nađemo i da odemo u grad, da jedemo, da pričamo, da se družimo malo i tako to. Nisam bila u školi, već sam bila u gradu i šetala sam. I pošto ja nju ne viđam toliko često, nisam joj uopšte ništa pričala za tog momka, nisam joj govorila da je simpatičan, iskreno nisam se ni sjetila jer nije mi sad bio toliko wow, nego prosto eto mi je bio bezvezano sladak, ne znam ni ja. I znam da smo šetale i da je nastala tišina i onda sam ja se sjetila toga i odlučila sam da joj ispričam kako mi se zapravo sviđa taj jedan momak iz škole. I znam da je on tad imao neku curu, ne znam je li bio s njom ili su se muvali ili šta već, ali znam da je bilo nešto tipa da mu se sviđala ta neka cura. I sad kako sam ja njoj to pričala, ja sam njoj spomenula tipa, ne znam šta sam joj sve govorila, kao u fazonu da mi je baš sladak, da mi je simpatičan. Pričala sam tako neke gluposti. I onda sam ja u jednom trenutku odlučila da se okrenem, ne znam zašto, ali vjerovatno neka intuicija ili nešto sam imala. Imala sam neki osjećaj kao da neko može da čuje taj razgovor, ali nisam to ranije pomislila, nego sam to pomislila kad sam sve ispričala. I uglavnom ja sam se okrenula i pogodite koga sam vidjela iza mene, ko je sve vrijeme bio iza mene. Ajde samo ovako pokušajte da razmislite ko je bio iza mene. Da, taj momak o kom sam pričala, to samo meni može da se desi, meni stvarno nije jasno. Ajde zamislite toliki grad, od toliko ljudi, od toliko situacija kad sam mogla to da joj ispričam, tipa kad smo sjedili u kafiću dok niko nije bio oko mene ili nešto. Bilo šta, mogla sam bilo kad da joj ispričam i bilo gdje, a ne, ja sam to baš rekla u tom trenutku kad je taj momak bio iza mene. Ne znam stvarno zašto se loše stvari događaju dobrim ljudima. Pogodite šta, nikad nisam bila s tim momkom, jer vjerojatno mislim da sam retardirana. Mislim, gdje neće šta je sve čuo što sam pričala. Mislim, nisam pričala ništa toliko loše, ali ispričat ću vam još jednu priču koja mi se desila davno i nije sad neki blam, već je više kao ja sam jadna, dobrodošli u moj jadni život i tako to. Ja kad sam bila mala, ja sam bila mnogo drugačija nego sad. Bila sam jako stidljiva, jako stidljiva i nisam uopšte pričala sa nepoznatim osobama, nisam rijetko kad sam progovarala u svakom slučaju. Mislim, danas nisam takva uopšte. Vidite me, snimam za YouTube i tako to, dosta sam se promijenila, međutim kad sam bila mala, možda do 3. 4. razreda osnovne sam bila takva.
Znam da sam išla sa roditeljima u kupovinu i dok smo šetali ja sam vidjela neki kišobran koji mi se mnogo svidio zato što je imao neke bojice, to jest neke flomastere. I taj kišobran je u stvari bio kao neka bojanka, dakle dobijete te flomastere i onda vi crtate po tom kišobranu, to jest bojite. Ne znam nije, bilo mi je tad zanimljivo. Tako da sam zamolila roditelje da mi kupe i one su bile u fazonu ajde, kupit ćemo ti, nemoj više da smaraš, pošto sam ih baš smarala za taj kišobran. I ja sam bila jako srećna zbog toga i jedva sam čekala da odem u školu, da otvorim taj svoj kišobran, zato što sam bila jako ponosna na svoje crteže. Bili su jako moćni i tako to. I znam da je došao taj dan kad je padala kiša, tako da sam ja ponijela taj kišobran i opet kažem, dijete ko dijete, bila sam jako srećna zbog toga. Mislim da je to tipa jedini put kad sam se baš radovala što je padala kiša. Ništa, sve normalno prošlo i znam da je bio posljednji čas. I nama su tada u školi bile tipa svaki razred je imao svoju učionicu, dakle nismo imali kabinete gdje bismo svaki čas prelazili iz kabineta u kabinet, već smo imali jednu određenu učionicu. Tako da sam ja izašla iz te učionice i shvatila sam da mi nešto nedostaje, da sam nešto zaboravila, a to je bio kišobran. I onda sam se vratila pa taj kišobran, međutim, kad sam ja došla tamo, vidjela sam jednu drugu djevojčicu koja drži moj kišobran u rukama, koja je bukvalno ispred mojih očiju ukrala meni moj kišobran. I u tom trenutku dolaze njene drugarice, jedno 5-6 njenih drugarica iz njenog razreda. I ja govorim, to je moj kišobran, to je moja učionica, moj kišobran, ja znam, ostala sam tu, zaboravila sam, zato sam se i vratila po njega. Međutim, ona i njene drugarice su rekle, ne, to je njen kišobran, to nije tvoj kišobran. Osim se jako retarijano pričam ovo. Uglavnom, one su meni rekle kako ne mogu da imam moj kišobran nazad. I onda sam ja, umjesto da se borim, umjesto da kažem, ne znam, da je udarim, da je nešto, da uradim nešto u svom životu, ne da pustim da mi ukrade kišobran, ja sam samo ćutala i okrenula se i otišla kući. I ne znam se sam plakala i rekla mami kako mi je jedna djevojčica ukrala kišobran, međutim ona nije ništa uradila, mislim, ne znam šta će uraditi. I svaki sljedeći put kad je padala kiša, ja sam vidjela tu djevojčicu kako nosi moj kišobran i bila sam jako tužna zbog toga i čak sam joj i posle govorila da mi vrati kišobran, ona nikad nije htjela, tako da, eto, to je tužna priča o tome kako sam ja bila retardirana kad sam bila dijete i kako nikad nisam znala da se branim, da se uopšte raspravljam ništa, već sam samo ćutala i trpila. Mogu ja napraviti tipa jedan čitav video o tome koliko sam bila jadna kad sam bila mala, pogotovo u vrtiću, koliko mi se dešavalo takvih situacija kad sam samo ćutala i bila u fazonu, ok, nema veze i tako to. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio, ako jeste onda ne zaboravite da lajkujete, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!